Nadam se, sada ćemo da sečemo tortu. Ono što želim da vam kažem pre nego što torta dođe, da sam jako uzbuđena. Da, ne mogu da sakrim ni radost, ni uzbuđenje. Evo što mi se večeras pružila jedinstvena prilika da vas zabavim sa svojim pesmama. Nadam se da ćemo ih večeras zajedno i pevati. A mom dragom Stefanu i mom dragom Paulu, I wish all the best. Želim vam sve najbolje. Neka pobedi ljubav! All right.